s obzirom na to da si već 20 godina član grupe i s obzirom na to da te više ne posmatraju kao večnog mladića, da li ti to odgovara ili ti i dalje laska? Naravno da mi odgovara, pošto kako prolaze godine, tako i ti na neki način dobijaš na nekim drugim željama i afinitetima i na neki način da se drugačije gledaš i da se drugačije, da drugačije komuniciraš sa ljudima. Tako da iz tog razloga jednostavno cela priča nekako je po meni dobija više na smislu. Negde se izjavio da vežbaš 5 puta nedeljno, da li je taj trend i dalje ostao? Misliš na treniranje? Da. Iskreno ti kažem, što se tiče sporta, bavim se sportom svaki dan kad imam vremena. Tako da nekad je 5 puta, nekad 2 puta, nekad 7 puta nedeljno, eto to je to.